Ivanov. Evo prilike za fudbalere Ludogoreca, Vitinja. I ovoga puta mislim da Kelly pokazuje na belu tačku. Ovoga puta Kelly pokazuje na belu tačku, a crveni karton je u njegovoj ruci. Gulan, crveni karton. Da vidimo ovo na ponovljenom snimku, verovatno je bilo kontakta, ali evo direktno crvenog kartona za Gulana. Da li je zaista odgurnuo? Pa jeste, odgurnuo je Bezjaka. Video je to Kelly. I sada velika prilika za Ludogorec. Evo još jedne te akcije. Odgurnuo je Bezjaka i 11-terac koji će za bugarski tim izvesti, čini mi se, Hristo Zlatinski. ...87. minut. 28-godišnji vezni igrač Ludogoreca Zlatinski lako je savladao Živkovića i ovo je kraj ambicija Partizana što se Lige šampiona tiče, ali Partizan će nastaviti takmičenje u Evropi u sledećem kolu kvalifikacija za Ligu Evrope. Na kraju je to i gol za fudbalere Ludogoreca, jednostavno igrači Partizana u posljednjih 20 minuta, videlo se to, nisu imali više snage i energije da napadnu gol Ludogoreca. Krenuli su napred i centar halfovi otvorili prostor za kontru i 11-terac posle kojeg je Ludogorec došao do gola.